Da li dobijemo Butterfly Marble Fade? 20 Spectrum kutija, dame i gospodo, poštovani gledaoci. Da li dobijamo Butterfly Marble Fade? Ja mislim da je vreme za jedan nož u ovoj igrici. Šta kaže chat? Nemojte zaboraviti, postanete member 200 ili 400 dinara mesečno. Bacite super chat, bacite super sticker. Zato što ste apsolutno vi zaslužni za kupovinu novih kutija. Jer da nema vas, nikada se ne bi kockao u Counter Strike-u. Tako da hvala vam zbog toga. Ovo bi voleo da dobijem, iskreno. Ovo bi mi, ne bi bio najsrećniji, ali realno do jaja skin. Ovo bi, ovo želim, ovo bukvalno želim. Znači, ovo mi je najjači jaka skin koji postoji u igrici, po mom mišljenju. Ovo je cool, voleo bi ovo da dobijem, realno. Ovo je, ovo mi je sranje, ali kontam da je ljudima ovo popularno. Ovo izgleda do jaja, ovo skin izgleda brutalno, napravo. Vidimo kakve smo sreće večeras. Da li će možda biti prvo pa muško? Da, okej. Vidimo što je sljedeće što ubodemo. Koliko smo skontali, bilo koji ljubičasti nam vraća pare nazad. Jao bože. Više od guha dobiješ na sajtu, bukvalno, brate. Jel moguće što dobijeti celo večer sada samo ovo? E, ovo je već sjeban, ovo se vidi da je sjeban. Večeras Milaniusa napadaju raznorazne skarine, brate. A ne. Lepo smo počeli ovo večer, vidim ja. Doruše dva Factory New skina. Jedan. Dva. Sad dolazi Butterfly. Evo ga Butterfly ovde. Evo ga Butterfly. Evo ga. Prvi muđa za večeras. Prošlo dva roze skina. Ali mi naravno... Da. 0.10. Još jedan minimal ver. O! Crveno! Ne mogu jebeno da verujem, bad plagove smo dobili, vrati. Ne mogu da verujem, dobili smo Shadow, ali Doppler smo dobili, brate. Shadow, Dagger i Doppler. Factory New! Koji float? Pogledaj float! Pogledaj float! Šta je ovo, brate? 0.04 Doppler, koji kurac? Je li ovo realno? 200 evra. Sa ovim floatom 200 evra, nema šanse. 0.001. Znači sa 3 nule su najniži floatovi koji postoje. Evo sam! 41. na svetu! Nožda mi je 41. na svetu, brate, u Dopplerima. Phase 1, evo ga. Samo 40 ljudi ima bolji Doppler od našeg. Do jaja. Ako sam dobio Shadow Daggers, makar sam dobio najsavršeniji mogući Shadow Daggers u igrici, brate. Koliko mi je srce preskočilo, ja ne mogu da vam opišem, brate. Ajde još što ćemo dobijem još. Jebote, ne mogu da verujem, lano sam dobio nož u igrici, doj. Vratili smo par, brate, uložio sam 100 evra, dobio sam 200, topčina. Op, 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 može. Kino si kanterski mrak, to je to. 1.27. Jebote, ne mogu da verujem. Gebim te po... Oh! Kako je ovo bilo veče večeras? Brate, Spectrum case nam je dao. Ja ne mogu da... Još jedan! 0.16, to je malo lošiji. Para na paru, buva na buvu, brete. Tako to ide, brete. Tako to ide s ovom igricom, brete. Koliko je nož? Pa oko 200 evra. Okej, dobili smo i 5.250. Ništa mi, bukvalno ništa nije bitno. Jebote, ne mogu da verujem. Bukvalno ne mogu da verujem. Kad sam video zlatno, svršio sam u gaće, brete. Hoćeš ga koristiti? Naravno ću ga koristiti, brete. Pogotovo s ovako niskim floatom, ono kao topčina. O! O! Dobre! Roze! Fever Dream, ne mogu se radujem ome. 0.12, minimal wear Fever Dream, jebote. Ovo mora da su, ovo je bar 10 evra, a? 9 evra. 10 evra, to je to. 10 evra AVP, sjajno. Znate, mi smo isprofitirali s ovom kutijom na... Do ja, za malo. I još jedan shotka, nije bitno. Ou, stat track. Stat track field tested. Dobro, kako god. Sad mi je okej, dotorim ove dve kutije. Sad kad sam dobio nož... Sad smo okej, možemo i ovo dopremiti. Država poklonila na praznik, to je to bre, država! O!
Aha, ok, za malo. Rekao sam ti, Milan, otvori Spektrum, to je to, bre. Spektrum case je prava stvar. Opa, trigger discipline za malo. Možda je number one pattern. Jebote, možda jeste number one pattern za tog Dopplera, jebote. To nisam... To si zapravo... Ajde, sad ćemo da proverimo. Zapravo imam najređeg Dopplera, brate, na svetu. Sa tim patternom. Imam number one pattern Dopplera na svetu, brate. Niko nema ovaj pattern Dopplera kao što imam ja. To je debe overpay. Znači, ovo je Soma Evra nož, brate. Gde je anomali, brate? Da cijemo anomalije. Koliko para nudi anomali za ovog Dopplera, brate? Ima ih samo 4 na svetu, brate. S ovim patternom. I lik. Ima jedan lik koji je bio number one do skoro. Njegov skor je bio 0.07. Moje 0.04. Ovo je ultra rare zapravo, jebote. E sad ne znam da li je ovo dobar šablon ili da li ima neki Doppler koji izgleda bolje, koji ima bolji šablon od ovoga. Ne znam koji su Doppler šabloni za ovaj Shadow Dagger. Kako te je povukla kocka strašno. A nije, ja stvarno želim ovo, ja želim ovo da dobijem. Ja želim da dobijem ovo, znači ovo zapravo želim ovu pušku da igram. Ajmo da vidimo, prvi, nikada nismo otvarali Revolution Case na streamu, prvi put otvorimo Revolution Case. Lajkujte stream, postanite member, 200 ili 400 dinara, bacite super chat, bacite super sticker. Finansirajte moju kockarsku zavisnost. Da vidimo što ćemo dobijemo. Prvi za danas. Opa! Oooo! 0.16, minimal V, ovaj, field tested. Baš dobro izgleda. Nešto se, brojite kako se nešto baguje, baguje se nešto slot, nešto kao vraća mi ga nazad, kao... Ova je već sjeban. 0.68, ovo je baš vidi da je sjeban. Vidite, provaljujete, što se dešava? Gličuje sistem, op, jao. Okej. Okej, može. Da vidimo što je sljedeće. Gejbene, šta se dešava s algoritmom? 0.41, još jedan sjebani... Liquidation. Milanius ispada samo liquidation skin, ništa drugo. Sedam evra. 7.67. Realno mogli bi da ga prodamo, a? 7.53. Inako će mu realno pasti cena. Danas smo, brate, high rolleri, brate. Danas 200 evra lagani potrošeno na CSGO. Šta kaže recoil? Crveno nešto prošlo. Roze nešto prošlo. Ljubiča 100. Najgore moguće 0.62. Sačuvaj Bože, downtown sam dobio. Dolazi izvršitelj na gajbu. O! Dobro, bolje što nije ovo sranje. Bolje ovo od 5 centi što mi je ispalo, iskreno. Ovo će da nas izbuši sve sad. Nema šanse da dobijemo bilo što više. Ma da. Volao bi da dobijem print stream. Ali izgleda da sam dobio nešto, ja ne mogu da verujem koji kurac, ki slav smo dobili. Jedno što je sljedeće, večeras je naše večer, očigledno. O, jao, za koliko... Što je sljedeće? Op, ou, između dve vatre. Ajde, brate, pa mene samo pištolji hoće, ajde jedan pištolj, ajde. Nismo dugo dobili crveni item. A, sam malo. Auuu, kako gušenje, prijatelju. Dobili smo revolver. 0.9, druže, 0.98. Pa ovo je najgori float koji postoji, ja mislim. Moram da skupim muda za ovo, brate. Za ovo se skupljuje muda. Ne gledam, bukvalno ne gledam. Bukvalno ne gledam. Je može? Bukvalno ne gledam. Šta sam dobio?